Dedaškom kraju i želim svima u ovoj godini zdravlje i sreće. Šta da kažem, mi dugo vreme sarađujemo, ali smo u mogućnosti da produžimo ponovo ugovor. Zbog čega? Ne stane voda, automatično pitanje. Durimo po dva dana da nađemo majstora ko će to da nam pravi, ljudi ostavimo bez vode. A sada šta? Dolazi majstor, motor radi, srce vodu, popravlja i sve je rešeno. Pa faktički, evo za 4 godine, nismo ostali ni jednog trenutka bez vode. To znači i dalje vodovod je u pitanju i bit ćemo sretni dalje, jer u svakog momenta imamo vodu.